Dunavsko popodne. Nekoliko najnovijih vesti iz grada. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević je izjavio danas da će gradonačelnik Sača konačno dobiti najlepši poklon na početku godine, a to je izgradnja kanalizacione mreže na koju su toliko dugo čekali. Skoro 1500 domaćinstava i 5000 ljudi u 33 ulice će kanalizacionom mrežom ukupno dužine 31 km biti priključeni na gradsku kanalizaciju, a u budžetu ove godine predviđena je izgradnja tehničke komunikacije za drugu fazu postojenja za preradu otpadnih voda u Rumenci, u kojoj će se kisačka kanalizacija ulivati. Projekat crpi veći deo finansija iz nacionalnog programa Čista Srbija i naš grad je jedan od 14 lokalnih samouprava koji se uključuje u ovaj program. Zelena agenda i ekologija su teme budućnosti. Uskoro će i Kisač biti mesto bez septičkih jama, a samim tim rešit ćemo i problem zagađenja zemljišta i podzemnih voda i direktno poboljšati kvalitet života građana Kisača. Preduzeće Infrastruktura železnice Srbije najavilo je da će dinamička testiranja početi danas 17. januara i obavljaće se fazno po deonicama duž cele brze pruge Beograd-Novi Sad, a planirano je da ova faza ispitivanja traje do 4. februara. Testiranje će se obavljati svakodnevno u vremenskom periodu od 7 do 17 časova, dakle u vidnom delu dana i u uslovima potpune obustave železničkog saobraćaja na pruzi Beograd, Stara Pazova, Novi Sad, uključujući vozove i sistema Beogradske gradske železnice BG Voz, kao i vozova na relacijama od Beograda za Rumu, Šid i Zvornik. Dinamičko testiranje obavljaće voz sa mernim kolima specijalizovanim za ovakvu vrstu ispitivanja, koja će po deonicama saobraćati duž brze pruge Beograd-Novi Sad. Tokom dinamičkih ispitivanja pruge za velike brzine između Beograda i Novog Sada, neovlašćenim licima je zabranjen bilo kakav pristup i kretanje peronima i kolosecima u stanicama i duž čitave pruge, a bit će pojačano i prisustvo pripadnika MUP-a i službe obezbeđenja duž čitave deonice. Infrastruktura železničke Srbije apeluju i upozoravaju sve učesnike u drumskom saobraćaju na putnim i prelazima Batajnica i Kamendin da poštuju saobraćajnu signalizaciju i propise. Kao što sam rekao na samom početku emisije, današnja gošća Dunavskog popodneva bit će Radmila Rakin-Martinović, direktorica Srednje muzičke baletske škole Novi Sad. Predlažem da pogledamo jedan fin film kao uvod u ovaj razgovor. U junu 2016. godine na parceli Oivičenoj, bulevarom Cara Lazara, ulicama Narodnog fronta, Balzakovom i Šekspirovom, nalazila se blokovska parcela. Njenim uređenjem stvorili su se uslovi za početak gradnje muzičko-baletske škole. 5 godina kasnije Novi Sad je dobio najmoderniji objekat te vrste u jugoistočnom delu Evrope, koji se prostire na oko 15.000 metara kvadratnih i namenjen je za oko 2.000 učenika. Osim dveju škola, u sklopu ovog objekta nalazi se i koncertna dvorana. Za razliku od stare zgrade baletske škole, koja se nalazila u Jevrejskoj ulici, novo zdanje ima nekoliko prostranih modernih sala u kojima se odvija nastava za učenike sva tri smera, za narodnu igru, savremenu igru i klasičan balet. Ovo mi je 11. godina kako se bavim baletama. Ta ljubav traje od malih nogu i to je bilo nešto što sam od uvijek željela, što sam od uvijek voljela. I ta ljubav je godinu za godinom neprestano rasla kod mene. I jednostavno pronalazim se u tome, to ide uz moj karakter, ispunjava me svakodnevno. I to je jednostavno nešto što najviše volim da radim. Tako da to je bio jedan od presudnih uticaja na to da ja upišem srednju baletsku školu. Od uvek sam želela da postanem balerina, znam da su mi roditelji još pričali kao mala da sam obožavala da idem u pozorišta i bila uvek oduševljena onim što vidim. Za mene je balet ono zbog čega ustajem, sve mi je podređeno baletu, kako se hranim, kako razmišljam, u suštini ceo dan mi je ispunjen baletom. Moj plan je da nastavim da se bavim, ako je moguće, naravno da težim ka tome da postanem među glavnim balerinama u našem SNP-u. Ako ne, oprobala bih se možda i u inostranstvu. Možda je najlepši deo u stvari aplauz, kad na kraju se isplati sve to što smo radili. Izgradnjom ovog velelepnog objekta ispunjena su sva očekivanja đaka i zaposlenih. Stoga ga možemo nazvati Sabinim centrom mladih talenata iz regiona. A vizija je da baletska škola u Novom Sadu postane i prva državna baletska akademija u Srbiji.
Mi smo zaista presrećni što smo posle 10 godina gradnje ove nove baletske i muzičke škole ušli 1. septembra ove jeseni i profesori i đaci su oduševljeni sa prostorom i sa uslovima i napokon možemo da se pokažemo u pravom svetlu na sva tri smera. Znači, naša škola ima osnovnu baletsku školu i srednju baletsku školu, a u srednjoj baletskoj školi imamo tri smera, znači klasičan smer, savremeni smer i smer za narodnu igru. Dobili smo tri velike sale u kojoj možemo zaista puno da radimo i dobili smo koncertnu dvoranu koju ćemo se, nadam se, iskoristiti na najadekvatniji i najpovoljniji način da naša deca, naši đaci napokon igraju i pokažu ono što mi godinama radimo u sali, a nikada nismo imali eto uslova ni prilike da toliko nastupamo i što našim đacima generalno fali. Naši đaci su i ove godine bili na međunarodnom takmičenju u Zagrebu, Mija Čorak-Salenski. Upravo su ove dve devojčice osvojile srebrnu i bronzanu nagradu i nekako su nastavile te naše uspehe od prethodnih generacija koje su svaki put kada su otišle isto tako osvajale po neku nagradu. Hvala gradu Novom Sadu i našem gradonačelniku što su imali sluha da, da nam priušte ovakvu školu, ne samo nama, ne samo baletskoj školi, nego i muzičkoj školi, da deca zaista imaju fenomenalne uslove za rad i napredak. A i mi zajedno sa njima. Muzička škola Isidor Bajić školuje đake za takmičenja, ali i one koji su već sada ostvarili zavidne uspehe na međunarodnim takmičenjima. Neke nagrade koje su po meni najdraže jeste nagrada, specijalna nagrada za autorsko delo na festivalu Isidor Bajić, onda dva laureata osvojena na festivalu pijanizma u Sremskoj Mitrovici i na festivalu Isidor Bajić u Novom Sadu. Prošle godine, kad sam učestvovala na takmičenju u Virtuozi V4+, sviramo zajedničkim jezikom, to je bilo u Mađarskoj, dobila sam specijalnu nagradu i nagradu publike. Spremam se za međunarodno takmičenje Davora Njenka u Beogradu. I šta očekuješ od tog takmičenja? Kako plasno? Pa, prvo mesto, mislim. Najveći deo ovog zdanja zauzima muzička škola, koja je osnovana 1. septembra 1909. godine. Ona poseduje preko 100 kabineta, amfiteatarsku salu predviđenu za vannastavne aktivnosti, a tu su i dve sale za javne časove. Kada smo počeli ovaj projekat, a zapravo smo ga počeli 2007. godine u smislu ideje o izgradnji muzičke škole, naš cilj jeste bio da se formira jedna institucija koja će zadovoljiti sve svetske standarde. Ja sam bila u jako mnogo škola u mnogim gradovima u Evropi i svetu. Ja nisam videla ovako pre svega dobro organizovanu, kvalitetnu i nada sve i najvažnije opremljenu školu sa novim instrumentima i sa svim onim što je potrebno za nastavu. Čini mi se da mogu biti slobodna da kažem da je standard sada umetničkog obrazovanja ne samo u našem delu Evrope, nego kao što ste i same rekli, u Evropi podignut na jedan izuzetno visok nivo. U gostima nam je pre otprilike mesec dana bio Pierre Delarun, predsednik zajednice muzičkih škola Evrope. Eto, profesor Delarun je rekao da je ovo najlepša muzička škola u Evropi, pa da ga citiram da se ne hvalimo sami. Umetnički direktor koncertne dvorane je naš proslavljeni violinista Stefan Milenković. Stefan će svojim umetničkim autoritetom, svojim poznanstvima, svojim uticajem i svojim pre svega imenom, jer je on upravo odabrao Novi Sad da ovde nastavi svoj život i svoju karijeru, apsolutno doprineti tome. Pa eto, možete sami zamisliti, deca mogu samo videti Stefana, do sada su ga mogli videti na internetu, na YouTube-u, a sada ga sretnu ovde u hodniku i dobro proći
proći ćemo i tu fazu kada se samo slikaju sa Stefanom, tako da Stefan skoro da ne može ni da prođe kroz školu. Čast nam je da je Stefan deo ove velike priče, odnosno priče koja u pod jednim krovom će držati tri različita, ali zaista sinergijom povezana dela. Izgradnja muzičko-baletske škole i koncertne dvorane u sastavu istog objekta predstavlja jednu od najvećih investicija u Novom Sadu. Zadovoljni osmesi dece sve govore, a đaci već sada ovu školu nazivaju Space Shuttle. Jeste, klinci zovu ovu zgradu Space Shuttle, a da bi Space Shuttle bio kako treba, evo mi već od septembra uvodimo novi odsek. To je odsek za dizajn zvuka. Imamo opremljen gotovo profesionalni studio ovde u školi, gde će prva nova generacija jednog savremenog novog zanimanja moći da, ajde da tako kažem, rukuje Space Shuttle-om. Jer kompletna oprema koja ovde zahteva veliku stručnost, evo mi ćemo sad i obučavati naše učenike za to. I takođe predviđamo otvaranje nekih novih instrumenata od naredne školske godine. Dakle, sve ono što smo obećali, ako dobijemo novu školu, ako bude, sad smo krenuli u realizacije svih tih planova. Ovaj svojevrsni Novosadski umetnički centar, osim Novosadske baletske škole i muzičke škole Isidor Bajić, posjeduje i veliku koncertnu dvoranu sa preko 400 mesta i malu dvoranu koja će moći da primi 178 ljudi. One će služiti za organizaciju događaja kao što su takmičenja ili koncerti povodom različitih praznika, a omogućit će i bolju saradnju učenika obeju škola. U izgradnju i opremanje ovog objekta uloženo je 3 milijarde i 400 miliona dinara. To je podrazumevalo nabavku školskog materijala, multimedijalne i računarske opreme i muzičkih instrumenata koje je finansirao grad Novi Sad. Škole raspolažu sa 86 klavira. Među kupljenim instrumentima su i dva koncertna grand pijana, od kojih svaki košta po 140.000 evra. Dragi gledalci, nastavljamo i s našom emisijom. Kao što smo rekli, gledali smo ovaj fini film kao uvod u razgovor sa našom današnjom gošćom. To je Radmila Rakin Martinović, direktorica Srednje muzičke škole u Novom Sadu. Dobar dan i hvala vam na izvornom vremenu. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Novi Sad je predstavnica kulture ove sada već tekuće godine, a povod za otvaranje sale u muzičkoj školi je bio jubilej, desetogodišnji Isidor Bajić, koji se održavao od 4. do 10. decembra. Da li možete da nam kažete na samom početku razgovora malo više o ovome? Kako to sve izgledalo? Naravno, Memorijal Isidor Bajić je bijenalna manifestacija. Dakle, održava se svake druge godine i trebali smo jubilarni memorijal da imamo prošle godine, odnosno 2020. godine, ali zbog pandemije je otkazan taj memorijal. Mi smo se dugo dvoumili šta da radimo, ipak smo se opredelili da ne držimo online memorijal. Nekako taj lični kontakt ljudski je mnogo važniji od svega drugog što imamo na memorijalu i odlučili smo se da to ipak bude 2021. godina, dakle godinu dana kasnije od predviđenog vremena. I zapravo memorijal je predstavljao pravi i dobar uvod za Novi Sad, evropsku prestonicu kulture. Čak bih mogla reći i šire, jer smo imali učesnike iz 30 zemalja. Da malo objasnimo gledaocima i onima koji to ne znaju. Znači, na pijanističko takmičenje se konkuriše tako što šaljete video materijale ili audio materijale i naša komisija odabira, ukupno može biti maksimalno 96 učesnika, odnosno 32 učesnika po kategoriji. I jednostavno, to je način da odaberemo one najbolje
koji će ući u taj, ajde tako da kažemo, finalni izbor. I onda se takmiče u tri kategorije. Prva kategorija je do 13, druga do 16, a treća kategorija to je već za, mogu slobodno da kažem, gotove umetnike, dakle do 32 godine. I videlo se jako dobro na ovom memorijalu, pošto mogu da ga ocenim kao sigurno najuspešniji do sada, i želja umetnika mladih da sviraju, jer jako dugo nije bilo uživo takmičenje. Svakako, nova zgrada je upriličila i uvelečala ovakvu jednu manifestaciju. Rekli ste, čuli smo već u ovom videu da je 2007. započeta zapravo ideja o izgradnji srednje i baletske muzičke škole. Kako je, ako možete ukratko da vam kažete, taj ogroman posao tekao i pretpostavljam da bez pomoći grada to sve ne bi bilo moguće? Vidite, ta saga je trajala 14 godina, dakle, da se moderno izrazim, 14 sezona smo imali po mnogo epizoda. Zapravo 2007. godine zgrada u Njegoševoj 9 je vraćena vlasniku Rimokatoličkoj crkvi i od tada smo mi podstanari zapravo u ogromnom problemu. Čak i da je ta zgrada, čak i da nije vraćena, ona je jako mala za taj broj učenika i nastavnika. Napominjem da mi imamo skoro 200 zaposlenih i 1100 učenika, što je zaista jako veliki broj. To je najveća škola ne samo u Srbiji, nego u regionu. I jednostavno uslovi pod kojima smo radili i prostor u kojem smo radili su jako limitirali naše mogućnosti. Uprkos tome, škola je, naši nastavnici i učenici su stvarno ovenčani brojnim nagradama na brojnim takmičenjima. Međutim, kao što sam rekla, ne možete, to su toliko male prostorije bile i klaviri koje smo imali, oni su naprosto propadali na temperaturama koje su leti bile i do 40 i više stepeni kada se zatvori i jednostavno se i nije nabavljao novi instrumentarijum. Dakle, kao što rekoh, ta serija sa puno sezona i epizoda nije prošla ni jedna sezona bez našeg grada. Znači, grad je propratio sve od idejnog projekta pa do konačnog opremanja i beskrajno sam zahvalna i istorija će pokazati koliko je to možda decenijama posle nas, koliko je to zapravo bio važan datum. Grad Novi Sad je finansirao bukvalno, kao što sam rekla, od početka do kraja sve. U početku je ideja bila da to bude samo muzička škola Isidor Bajić sa salom muzičke škole i kasnije je u toku već projekta se priključila i baletska škola, ili i baletska škola podstanar bila, i onda smo došli do zaključka da bi salu trebalo maksimalno proširiti kako bi dobila kapacitete da zadovolji koncertni život u Novom Sadu. I jednostavno to je sada jedan multifunkcionalni objekat koji zaista služi na ponos ne samo Novom Sadu i Srbiji. Ja sam uverena da mnogi ljudi koji budu dolazili u Novi Sad će doći i da vide jednu takvu školu kao što je muzička. Ono što je najvažnije za naše učenike i nastavnike jeste oprema. Zgrada je super, odlična je kvadratura. Sad nastavnici ne moraju da... Najmanja učionica nam je bila učionica za harfu, da je koleginica Mina bukvalno imala 1,5 metar da radi sa decom. Bukvalno 1,5 metar. Da vam ne govorim o mogućnosti poštovanja epidemioloških mera u našim učionicama u Njegoševu, to je bilo skoro nemoguće. Ono što je jako važno i to je, ja mislim, presedan čak i u Evropi, preko 1.000.000 evra je utrošeno na nabavku novih instrumenata. To je, kažem,
Pa najveća vrednost, jeste, svakako. Istorijski moment, ne samo za školu. I moram da kažem da svi instrumenti koji su nabavljeni isključivo ono što smo mi želeli, kako smo mi želeli, i ne znam muzičku školu koja je toliko opremljena i zaista se možemo meriti sa kraljevskim koleđima u Amsterdamu, u Londonu, sa najboljim školama, sa centralnom muzičkom školom u Moskvi. Čak mislim da u nekim segmentima opreme smo čak i jači, i zapravo škola je zapravo kročila u novu eru i tek sada treba one prave stvari da počnemo da radimo. Da, ovo je svakako bilo zasluženo. Takva jedna institucija i treba tako da izgleda, i čak i bolje ako je moguće. Ja se nadam da kad bi sve ovako škole izgledale kod nas, da bismo bili onda pravi predstavnici. Kao što ste rekli, ova škola sada otvara nove mogućnosti. Pretpostavljam da će biti uključen i novi smer, kao možda što je produkcija. Da li postoji već sada takva mogućnost ili je to neki plan za buduće? Ali svakako, pretpostavljam da će... Da, slušajući ovaj uvodni deo, naš razgovor koji je bio pre možda dva meseca, recimo mesec i pol dana, baš sam i tu rekla, a sad ovako razmišljam dok razgovaramo, tačno je, znači svako pitanje koje je bilo vezano za školu, ja sam vam rekla sačekajte kad bude nova škola, da te pa je to malo se nakupilo tih obećanja, ali pokazat ćemo da obećanja nisu bila uzaludna. Dakle, što se tiče otvaranja novog profila, kako se to stručno kaže, dizajnera zvuka, odnosno muzičke produkcije, trebalo bi da to krene od septembra. Evo, u toku su ovih dana, bi trebali da dobijemo odobrenje. Ja ne očekujem da će biti bilo kakvih problema. Znači, trebali bi od septembra konačno da krenemo sa školovanjem dizajnera zvuka, odnosno da počnemo da školujemo decu za vrlo moderne pozive, one koji su aktuelni u današnje vreme. Vrlo često slušam naše đake i moje studente šta pričaju. Uglavnom se oni žale da im je užasno dosadno u školi, i oni su u pravu. Zamislite sad da mene i vas neko natera da sad 7 puta po 45 minuta gledamo u jednu tačku. Pa to mi ni moja generacija, kamoli vaša generacija ili generacija sadašnjih srednjoškolaca koji su prosto ta internet generacija, ja ne mogu bez interneta, a ne oni. Jednostavno, način nastave se mora promeniti, kao što ja vrlo često govorim da i muzičke škole moraju promeniti dosta toga u pristupu učenicima i uopšte u učenju muzike. Naravno, kada govorimo o uskostručnom, o vrhunskom savladavanju određenog segmenta u muzici, određenog instrumenta, tu je ovakav sistem izuzetno dobar, jer on je napravljen tako da favorizuje profesionalno usmerenje. I to je jako dobro i to ne treba dirati. Ali nije cilj da svako dete upiše srednju školu, niti to može. Cilj je da svako dete zavoli muziku. A da li baš svaki naš učenik koji je, na primjer, 8. razred osnovne škole sa jako velikom količinom obaveza, sa čak 7 časova u muzičkoj školi nedeljno, da li on to može zadovoljiti, sve te obaveze? Jako teško. I po meni, ja to vrlo često kažem mladima, da jedini zadatak muzičkog pedagoga u osnovnoj muzičkoj školi je da nauči dete da voli muziku, onda se svi nasmejkao, a jak mi je to posao, kao, mislim, pa to je lako. Upravo to nije lako, jer se jako lako sklizne u neke druge segmente, i ono što definitivno planiramo, i to smo u pregovorima ovih dana, jeste otvaranje
za neke druge vrste muzike, tu pre svega mislim na džez, na rock, na pop, to su već, ajde tako da kažem, klasici. Znate, ono, kako meriti koja je muzika kvalitetna, ili čuveno pitanje koju muziku volite, a odgovor je kvalitetnu muziku. Pa dobro, šta je kvalitetna muzika? Kvalitetna muzika, definicija kvalitetne muzike je muzika koja traje. Meni je neverovatno da klinci u školi slušaju vrlo sličnu muziku koju sam ja slušala kad sam bila u njihovim godinama. To mi je naprosto neverovatno. Ja nekad uzmem slušalicu pa malo virim šta to vole. I jednostavno postoje neki klasici rock'n'rolla i pop muzike koji prosto, evo, traju 40-50 godina. To znači da imaju vrednost. I ne znam, uopšte ne mogu da razumem, uprkos tome što nisam bliska toj generaciji po godinama, uopšte ne razumem zašto bi se muzičke škole toliko bojale pop i rock muzike. Naprotiv, mogli bi da se iskombinuju. Upravo nešto. Tako, i to mi je ozbiljna namera. Skoro sam sigurna da ćemo takođe od septembra, znači dizajn zvuka sigurno, čekamo još par dozvola nam treba, mislim da neće biti nikakvih problema, i malo rock'n'rolla u Bajiću, to će uznemiriti mnoge duhove, ali prosto se moramo prilagoditi, pružiti više mogućnosti. Deci, jasno je šta je kič, a jasno je šta nije kič. To je, ja mislim da po publici, po reakcijama ljudi, po kulturnim navikama ljudi koji vole ovu ili onu vrstu muzike se i razlikujemo. To nije muzika koja je non grata u muzičkim školama i ne znam zašto se uopšte tako tretira. Dakle, od septembra se otvaramo i za druge žanrove muzike. Ja kao bivši učenik srednje muzičke škole vas podržavam svakako, i kao što ste i sami rekli, muziku treba voleti i ne treba je deliti na ovakvu ili onakvu, nego na onu koja je dobra, kvalitetna i koja traje. I svakako treba iskoristiti sve potencijale, i klasične i svakve, ona koja nas čini srećnim, pa čak i sa digitalnim zvukom. Ko zna, možda će u muzičkoj školi Isidor Bajić i neki DJ nastupati zajedno sa celim orkestrom. Rekli smo negde da tokom razgovora da srednja muzička škola ima tri segmenta, to su srednja muzička, baletska i sala za samu sebe. Koliko će sala moći da doprinese? Ja se vrlo radujem da ćemo moći da slušamo i uživamo u svemu što će se tamo dešavati. Ono što je meni bilo nepoznanica sve vreme gradnje škole jeste kakva je akustika. Projekat akustike je otprilike jedan metar fascikli u kojima se nalaze neke silne formule koje ja ništa ne razumem, naravno. Kad stanem na scenu kao flautista, onda znam da li je dobro, i kad sednem u salu kao slušalac, onda je sve već kasno, onda se više ništa ne može popraviti. Na sreću, dobro je proračunato. Obe sale su odlične akustički, i mislim da će biti pravo uživanje za kako za izvođače, tako i za publiku. Mislim da je izuzetno važno da Novi Sad dobije, da je Novi Sad dobio koncertnu dvoranu. U toku su određeni pravni procesi koji moraju da se prođu da bi koncertna sala zapravo započela samostalni život sa umetničkim direktorom Stefanom Milenkovićem. Mislim da ta sala treba zapravo da pruži i šansu mladim umetnicima za produkciju. I obično kada mladi umetnici ili naučnici ili školovani klinci napuštaju Srbiju, svi kažu da, to je zbog para, oni idu tamo, jeste, ali ja kad razgovaram s njima, oni meni kažu, kad bi imali gde, mi ne bi otišli. E, ova sala je jedan od prostora koji treba da osveži muzičku scenu. Muzička scena Novog Sada je veoma raznolika,
ali sada je pomalo već poznata nama koji je pratimo godinama. Malo je vreme da se to osveži novim imenima, sa jednom novom energijom, mladim ljudima koji imaju nove ideje i mislim da je ta dvorana pravo mesto. Čuje se u Novom Sadu dosta kritika da je sala premalena za Novi Sad. Da bi jedna sala bila efikasna, ona treba da u godinu dana ima minimum 200 do 250 da kažem projekcija, predstava, koncerata. To znači 100.000 ljudi. 100.000 ljudi, programi za 100.000 ljudi, to je jako ozbiljan posao i ja se nadam da će kolege koje budu to vodile odraditi taj ozbiljan posao i tu se ne radi samo o dovođenju nekih velikih svetskih imena, nego se radi o edukaciji mlade publike. Mi gubimo publiku, treba da je edukujemo, da je naučimo. Ne možete klince poslati danas u Srpsko narodno pozorište da slušaju operu koja traje 4 sata, pa oni nemaju strpljenja za to, a naročito ako ih niste pripremili. Onda se čudimo kako oni reaguju. Dakle, to bi trebalo da bude epicentar svega onoga što se događa oko umetničke muzike. A kad sam rekla, ja zastupam mišljenje da je sala dovoljne veličine i jako ću biti sretna ako ne budem u pravu. Jer to je razlog da napravim tako, novu. Tako je, ako Novom Sadu treba sala koja će imati 300 do 400.000 posetilaca godišnje, sigurno da ću ja biti najsretnije. Pa ja sam ceo svoj život posvetila upravo ovome o čemu pričamo. Dakle, uočavanju, negovanju i podršci mladim talentima. Hvala vam na tome. Recite mi, molim vas, evo, sala već bila otvorena za građanstvo i ranije, ali evo zvanično 13. januara. Kako je vaš dojam svega toga? Kako je to ispalo? Da li je sve izašlo kako ste hteli? Jeste, stvarno. Prvo moram da kažem, da se vratim samo na čas na memorijal Isidor Bajić, da se nikada do sada nije desilo da puna sala, znači krcata je bila sala, čeka rezultate, odnosno odluku žirija. To je jedna atmosfera koju ja uopšte nisam očekivala i najprijatnije sam iznenađena, jer to nisu ljudi koji se bave samo muzikom. Znači, svi smo čekali, dobro navijali za našeg mladog pijanistu Bogdana Dugalića, koji je student u Salzburgu. Pobedila je Ruskinja koja je ovenčana brojnim titulama, kao što je prvo mesto na Kraljice Elizabeta takmičenju i drugim prestižnim takmičenjima. I naravno, to je bio taj veliki događaj u kom smo svi uživali i naravno jedan od velikog broja događaja koji su bili 13. u Novom Sadu jeste bio i taj kako mi to kažemo, gradskoj koncertnoj dvorani. On je u potpunosti ispunio i sva moja očekivanja i očekivanja publike i ljudi su prosto fascinirani su uopšte znanjem. Možda najbolje od svemu, znate, kad mi ovako pričamo, onda to malo liči na hvalimo se. Ja sam gledala kakve su klinci stavljali klipove na TikTok. I to je najbolji pokazatelj šta oni misle o tome. Znači, oni su bukvalno snimili pola škole sa sve, oni imaju svoje neke separe u kojima se nalaze lazy bagovi da mogu da malo da se pruže između časova, gde mogu da slušaju muziku, da pune mobilne telefone. Tako da je to jedna sofisticirana priča i naravno da je to svima upalo u oči, jer vi ne možete doći u koncertnu salu, a da malo ne zavirite u muzičku školu i jednostavno i u baletsku školu, jednostavno je tako formirana ta celina i ja se nadam da ćemo zajedno
godinama dobro funkcionisati i nadam se da to neće biti onaj stari dobri novosadski običaj da se uvek oko nečega posvađamo pa nam nije dobro. Imamo nešto divno i treba zajedno da uživamo u tome, a poslu uvek ima problema, a problemi služe tome da se rešavaju. Ja pa i s vama mogu da pričam još pola sata, ali nemamo vremena mnogo. Nadam se će biti opet prilike da dođete kod nas, možda da sa nekim učenikom koji je ostvario značajan uspeh. Svakako treba pomenuti i tu decu koja vredno sa vama rade. Želim vam puno uspeha u radu i nadam se da ćemo biti svi u prilici da posetimo muzičku školu kada je neki koncert ili ovako, svakako je škola otvorena i svi treba da odu da se uvere kako to zaista sve izgleda. Hvala vam. Hvala najlepše.